I evo, napuštam hotel. Danas je dan odluke. Ovde je trenutno 4 sata popodne i počinje utakmica između Italije i Portorika, koja će nam dosta toga reći kako se dalje nastavlja ovo svetsko prvenstvo. Mi igramo od 8 sati protiv Dominikanske Republike i potrebna nam je pobeda. Ukoliko pobedimo Dominikansku Republiku, a Portoriku dobije Italijane, mi završavamo na prvom mestu. Ukoliko ipak Italijani pobede i mi pobedimo, onda završavamo grupu na drugom mestu. Ukoliko izgubimo Dominikanske Republike, nažalost ispadamo. Hajde da vidimo šta nas čeka danas. Došli smo i da kupimo neki suvenir ovde ispred hale, a posle vas vodimo u Fibin shop. Evo malo da vidite kako izgleda ulaz u halu gde ulaze navijači. Ovo je fan shop. Plesači za poluvremena. Okupljanja naših najvernijih navijača. Pada kiša. Mi idemo na mesto gde se okupljaju srpski navijači. A inače, ovde izgleda imaju prednost. Čak i na pešačkom prelazu vozila, a ne pešaci. Rekla bih da je ovo malo siromašniji deo ovde od onog gde smo mi smešteni. Inače, ovde je u drugim delovima grada dosta čistije nego sada u ovom delu. Ali dobro, moramo da dođemo do srpskih navijača. Pogledajte kuda mi idemo. Moram priznati da nije baš prijatno ići ovuda. Zato što niko ne staje pešacima, nemate gde da pređete ulicu, pritom jako je prljavo. Sad ćete da vidite. Da. Uopšte nisam sigurna gde idemo i šta nas čeka. Ovo je... Potpuno drugačiji kraj od mesta na kom, na kom se nalazi naš hotel.
vozili ka ovom mjestu. Na mesto okupljenja srpskih navijača. Malo su poranili, tako da oni još nisu stigli. Ali evo, za to vreme možete da vidite Manilu. A dok čekamo navijače, mi vreme provodimo ovako. Sada nam ništa ne ide na ruku. Spremamo se za utakmicu. Izvolite ljudi da se pričasti za pobedu, za majku Srbiju. Slava tebi je Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, jedino sušnaja, pa tri puta. 30 puta. 30? Po najstarijim običajima. Po najstarijim. I brže. Brže. Slava tebe, Hriste Bože, apostolom pohvala, mučenikom radovanije, im že propovjed mojica jedino susnaja. Srećna slava. Hvala domaćine. Nek ste vi na vode, dobro da došli. Bolje vas našli. I dođite kad god budete morali. Mogli. Hvala. Izvinjam se, imam zvonjevu. Pobedi, ponosno se vrati, donesi kuću.
dalje tamo, ostalo je pola sata do početka utakmice. Ja moram u halu. Obaveze čekaju i nadam se da se posle vraćam sa lepim vestima. Napred Srbija! A ovo je maskota takmičenja, popularni čip. Bravo! Ostalo su još 2 minuta do kraja prve četvrtine i rezultat je 26-9 za našu reprezentaciju. Pobeda. Bravo. Evo vidite koja je gužva u Mixu Zoni nakon naše pobede. Tu je gužva oko našeg kapitena. Sada idemo da vidimo ko će nam biti protivnik u četvrtfinalu, da li Amerika ili Litvanija. Presna konferencija je završena, trenutno smo u medij centru da svi prate razpad situacije između Amerike i Litvanije. Još 35 sekundi do kraja. One of three. Da li će biti jedan od tri, kao što kaže? One of three. Još 6 sekundi do kraja, Litvanija vodi, 110-104. Kroz 20 sekundi znaćemo ko će nam biti problem u četvrtfinalu. Srbija u četvrtfinalu. Vidimo se!